Ti znaš u tvom filmu Lutalice ko ti je svirao violinu? Boban Voz, čuveni Boban Voz. A večeras imamo njegovog naslednika, a to je njegov bratanac. Au, div. Inače, unuk od Boja Piromanca, a sin od Zorana Piromanca, mog velikog drugara i prijatelja. Fantastično. A veruj mi da je ovo nešto što bude šula fantastično, i da je on naslednik Bobana Voza Piromanca. Čitava muzička porodica i eto, Boban Voz i dalje traje kroz mlade generacije. Divno, uživaćemo. Ja ću kratko da kažem i oca Vasić Piromanac, muzika tuš, da je oku. Dobro nam došao, Joco. Evo, na mikrofon samo da, ako hoćeš, da pozdraviš koga ti hoćeš. Pozdravimo mamu. Mamu, dobro. Može i tatu? Ja. I braću i celo pravi. Ja sam čuo da će da nam sviraš Bobanovu dušu. Da. Izvoli, sine, Joco, Bobanova duša i oca Vasić za vas.
Milovanac. Bravo, sine. Da ti poljubiš i kačenta. Svaka čast. Živim zdravo.